18. put za redom na kanalu Mladost organizovan je Fišerov memorijal. 26 učesnika takmičilo se u tri kategorije. Najbolja među pionirkama je Natalija Maksimović, koja je upecala 190 grama ribe. Taman dovoljno da bude prva u svojoj kategoriji. Na takmičenje se nije prijavila da pobedi. Rekreativno peca više od dve godine. Pa ne znam, nekako odmara mozak, glavu. Da. Od čega? Pa... Od škole? Pa da, i ovako. Pecamo šeste godine. I voliš da pecaš, da. Ali da? Najbolji među pionirima bio je Dragan Kužić sa upecanih 480 grama ribe. Njegov drug Uroš, nažalost, nije imao sreće da osvoji jedno od prva tri mesta, ali kaže da je za dobar ulov potrebna... Jaka volja. Malo sreće? Pa, više volja. I kako je išlo danas? Pa, nije loše. Pa onda nisi imao dobru volju ili... Pa, ne, imao sam dobru volju. Ali nisi imao baš sreće, jel? Tako je. I dobru volju i puno sreće imala je Slavica Filimonović, koja je osvojila prvo mesto. Ona rekreativno peca od detinjstva. Još i dete kad sam bila, pecala sam sa ocem, posle sa bratom i nastavljam dalje. Lepa priroda, lepo druženje, lepo je sve. Odmor i uživanje u prirodi, to su razlozi zbog kojih je Tomislav veoma čest gost u sportsko-ribolovačkom društvu Kolubara. Ovoga puta osvojio je prvo mesto. Iz Gornjeg Milanovca dolazim, inače ja sam Obrenovčanin, rođen u Mladosti, otišao sam davne 80. odavde. Drago mi je mesto Obrenovac i dolazim, praktikujem kad god mogu da dođem to takmičenje ovde. Šta ste upecali? Šta je to? Pa babuška, pretežno babuška jedna šarače. Pa meni je lepa, dođem u vaš kraj, pa je, ne moram da uhvatim ništa. Ove godine Fišerov memorijal organizovan je samo za članove sportskog ribolovačkog društva Kolubara, a svu ribu koju su upecali vratili su nakon merenja u kanal. Po merenju tog trenutka, pošto babuška po pravilu, u stvari po zakonu, ne sme da se vraća u vodu. Ali nama žao, to su male babuškice, nama su malo ove vode posne, nema ribe. Mi ćemo sve da vratimo, hvala Bogu, sve su žive, tako da će biti vraćene u vodu. Doduše, zadnjih godina bilo je malo manje ribe, bili su, što kaže, mi što zovemo kaugler ili ti ninkelje, pa nismo nešto ni vraćali, ali ovo će sada vratimo, tako da, šta zna, nek se poribi, makar s tom babuškom. S obzirom da sav ulov ponovo završi u kanalu, motiv za takmičenje je uživanje u prirodi i ljubav prema pecanju. Tolika da od pecanja ne odustaju, nikada pada kiša.